Gusar, obožavalac Turšije. Ajde, Mile, dođi ovamo, vrlo je hitno. I ja imam hitan slučaj, samo što mene niko ne shvata ozbiljno. Stvarno ću se jednog dana naljutiti. Eto da znate, Mile odlazi. Odmah, ajde. E pa znaš, nekad mi dođe da odustanem od moje muzičke karijere. To bi ti bilo pametno. Generalova radnja je opet opljačkana. Zar je opet neko pokrao buriće sa divnim kiselim krastavcima? Moramo odmah nešto da preduzmemo. Čekajte mene. Znači, dogovorili smo se. Vidite, a mi ćemo sačekati lopova u ovom praznom buretu, jel važi? Mnogo sreće, momci. Mnogo dobro miriše ovde. Ej, neko pokušava da provali. Evo, tako mi svega, to je Crvena brada. Gusar iz močvare. Predaj se, Crvena brado, uhvatili smo te na delu. Jel da smo te uhvatili? Bezobraznici jedni! To je stara Lija. Brže, Bole, brže. Ako se samo još jednom približite mom ostrvu, ode vam glava! Samo glave dole i sve će biti u redu. Celo bude krastavaca, samo za mene. Da ste popili još malo vode, mogli bismo pešice do ostrva. Morat ćemo da ga iznenadimo na neki drugi način, Bole. U pravu si. Jo, mnogo nas koštaju ti krastavci. Bilo bi nam mnogo lakše da nije tako lud za krastavcima. Imam ideju. Mi ćemo mu ogaditi krastavce. Ura, hajdemo. A sećate li se, kad je Turšija bila strašno zabiberena i strašno ljuta? I ja sam obožavao i takvu. Odlično, napravit ćemo najodvratniju Turšiju na svetu. Ne pucaj, dolazimo da u miru pregovaramo. Samo bez galame. Ako budeš dobar, krastavci će ti se još više dopasti, vidjet ćeš. Slažem se. Pokažite mi šta ste to naumili. Hvala, Crvena brado. Hej, šta im to radite? Potapamo ih u jednu specijalnu Turšiju. Znam, poznavaoci krastavaca uvek ih potapaju. Hej, stvarno su vrlo ukusni. Ubacite još! A, vidi, izgleda da mu naša Turšija ne odgovara. Izgleda da je našim mukama došao kraj. General bi morao pošteno da nas nagradi kad vidi da sve vraćamo. Potpuno sam siguran u to. Jeste, general. Crvena brada ih je sve uzeo. Ostalo je samo jedno burenče. U ovakvoj Turšiji bi se i onako pokvarili. Zato možete sve da uzmete. Sve. Sve. Saznam zašto smo stavljali. Mile, jesi li to hteo mene da pređeš? Pa može biti. Može biti.